Mene Zoran Živković, pa dr. Dragana Barišić. Pomenuta je Nova stranka, ja sam predsednik te stranke, tako da imam prava na repliku. I raduje me to zadovoljstvo kad kolege dođu do novog saznanja da to pokažu glasno. Naravno da sam ponosan na ono što sam radio u svom političkom životu, radu, a posebno na zimske proteste 96. godine, kada je snagom koalicije, ali pre svega snagom građana, prvi put jedan nenarodni režim uhvaćen u krađi tako da je bilo svima jasno i gde su ljudi mesecima bili na hladnom vremenu na ulicama da se izbore za svoju političku volju. I time je počela demokratija u Srbiji modernog doba. Ta ponos koji osjećam zbog toga je meni i stimulans da nastavim sa tim delovanjem, kao što zadnjih godinu i nešto dana radim u Novoj stranci i u parlamentu zajedno sa gospodinom Pavićevićem. I nikakva izmišljotina, nikakva laž, nikakva projekcija, bilo šta što bi imalo na bilo koji način cilj da umanji vrednost onoga što je rađeno ili da umanje vrednost onoga što sada radimo, neće imati nikakav uticaj. Apsolutno je bilo dovoljno vremena za razne kabadahije, za razne spasioce, da provere šta sam ja radio i u politici, i u privatnom poslu, i u životu. Svako ko je hteo da istražuje i ko danas želi da istražuje, ja mu preporučujem da nastavi sa tim, ima puno toga da nauči, da nauči o patriotizmu, o demokratiji i o jednom zdravom životu. Hvala vam.